Danas smo se opredelili za zanimanje vatrogasac. Decu smo u vrtiću uputili u ovo zanimanje, ali smo u saradnju sa vatrogasnom jedinicom došli ovde da oni decu malo bolje upute u njihov rad. Oni su im pokazali rad kao i njihovu celokupnu opremu. Ja bih s ovom prilikom htela da se u ime ustanove, u svoje lično ime, zahvalim vatrogasnoj stanici na ovako divnoj poseti. Naši mališani su odavde izašli sa velikim osmesima, što za nas predstavlja pravo zadovoljstvo.